睡，睡，Oče. Karta mi išla rđavo loše. Igrao sam na banku imajući u rukama kece. I onda je došla desetka, eins, 21. Ali je bankar izvukao puba i on stigao do 21. Izgubio sam. A onda sam počeo da se vadim. Po običaju. Da. Onda sam uložio i onih vaših 100 kruna što ste mi pozajmili. Izgubili. Jeste. Na kraju sam uložio i vas. I izgubio. Učinio sam sve što je bilo mojim rukama, Švejk. Ali sudbina je bila jača od mene. I bacila vas u kanđe nadporučnika Lukaša i mi se moramo rastati. Nije vas htela karta. Oče, vi ste Boži čovek i Hrist će vam sve oprostiti.